uspešnih sezona u istoriji, tri trofeja, zaista sve što su radili ove godine, ulazak u Ligu šampiona, pokazali su da su najbolji. Ne znam kako da ove godine izgleda, duga se ne može uhvatiti, Pepe izgoriti, ni Partizan pobediti. Što se nas tiče, mirno ćemo spavati, ja sigurno mirno spavati noće, zato što smo jednostavno ekipa se pravila za izlazak u Evropu. Ovo je preko svakog cilja, te bodove smo imali već na kraju prvog dela sezone. Jednostavno, kad ne stvarate tim za šampionske ambicije i onda vam se ovo desi. Pre 3-4 nedelje niko nije ni pomišljao da ćemo doći u ovu situaciju. Partizan, verovatno umor ili šta već, podrija nam tu šampionsku nadu. Ja sam rekao i pre ovog meča da ona nije bila veća od 10%. Bilo kako bilo, ovo sam i pretpostavio sam da se možemo držati 30, eventualno 40 minuta uz, ne znam, kreaciju svevišnjeg i trebalo nam je fantastično golmansko veče, a upravo se suprotno desilo. Golmani koji su nam bili najbolji tokom cele sezone, večeras možda imaju najslabiji učinak, ali verovatno je kriva, nije verovatno, nego odbrano nismo otvoreni onako kako smo se dogovorili, bez imalo kontakta, bez bočne pokretljivosti. Upravo onda gde nismo hteli da primamo golove po sredini, tu smo ih primali. Neka dublja analiza će uslediti posao, bilo kako bilo, i zasud nema primetbu ni na suđenje, atmosfera svečarska praznična i još jednom iskrene čestitke svima.